Ohajo svima, ovdje Srpski Shinigami i dobrodošli u moj klip. Pre svega, želeo bih da se zahvalim jednoj specijalnoj osobi pod imenom Raitachi. Hvala ti puno Raitachi što si mi dao tu lepu podršku i reklamirao me u jednom od tvojih klipova. Molim vas, ako već niste, želeo bih da podržite Raitachiv kanal, pravi jako kvalitetne klipove i kao kanal mi se jako dopada. Opet, hvala ti Raitachi. Svakako, mi da pređemo na ovaj klip, na glavnu temu. Ovaj klip sam odavno trebao da napravim. Naravno, to jeste top 5 anime filmova. Ovo je trebalo da bude naslov top 5 anime filmova za novu godinu, ali pošto je to davno bilo, jebi ga, promenit ćemo malo to. Ja nisam jak sa anime filmovima, to sam je priznao u komentarima jednom, ali pogledao sam neki solidan broj anime filmova da mogu malkice nešto kritikom o tome. Naravno, u ovoj top 5 listi neću nešto mnogo više da opisujem, nego nešto malo o tim anime filmu da ne bi ništa spojlao, ali ovo su i jedni anime filmovi koji su mene iznenadili i oduševili kad sam ih gledao. Pa mi da započnem. Prvi film koji ću spomenuti jeste Kimi no Na wa. Verovatno ste čuli za anime film Your Name ili My Name, ako se sećam na engleskom, znam da se zove na japanskom Kimi no Na wa. Jako interesantan film, ali pošto sam ja jako retardirana osoba, prvi put kad sam pogledao ovaj film ništa nisam razumeo. Tek posle drugog puta sam malkice više razumeo taj film. Ovaj film se definitivno isplati da gledate, jeste jedan od najboljih anime filmova, tako i prave official list tvrde. I jako preporučujem da ga pogledate. Ako volite romansu i sve to, ovaj film je fenomenalan što se tiče toga. Drugi film koji ću spomenuti jeste A Silent Voice. Ovaj film je već po mom ukusu 100 puta bolji od Kimi no Na wa, što ćete razumeti odmah o čemu se radi i verujte mi, poprilično je malkice težak film da se gleda. Ovaj film me lično oduševio zato što je izašlo prošle godine, a svi znamo da je prošle godina bila Džoka. Ovaj film je nešto što morate da pogledate kao i Kimi no Na wa. Kao i najpopularniji anime na celom Balkanu jeste Naruto. Naruto ima jedan film koji me zaista intrigirao i svidio mi se na kraju. To jeste Boruto film. To jeste Boruto Naruto. Evo vidite o čemu pričam. O kom filmu tačno. Definitivno ako volite gledati Naruta i Boruta, onda jednostavno morate da pogledate ovaj film. Zato što po mom ukusu je jedan od boljih. Kao i Silent Voice, izašao je još jedan film 2017. godine, što je jako zaintrigirajuće, no Game No Life izbacuje na film koje je vrlo fenomenalno urađeno i jako mi se sviđa. Jedan lep koncept ovog filma jeste da čak i ako niste gledali anime seriju, razumećete apsolutno sve, zato što kreće od početka i lepo sve objašnjava, sve do detalja. Mnogo mi se sviđa, a i animacija nije toliko više ujebana da vas jebe u oči. Mislim, malo manje. Svakako, ipak bi ja preporučio da gledate anime seriju pre nego što gledate anime film, zato što ćete onda zaista vidjeti koliko je anime film dobro urađen. Ovaj film jednostavno morate pogledati ako već niste, zato što ovaj film je jedan od najuspešnijih japanskih filmova. Zove se Spirited Away. Film je poprilično dug, ali će vas vratiti u lepe klasike animea kada nije postojao uopšte fan service. Barem toliko što postoji danas. Ovaj film je 100% urađeno fenomenalno. I to je to što se tiče ove top 5 liste. Ovo je jedan serijal koji je meni najlakše da napravim. Evo sada odmah posle ovog klipa će da izađe još jedan top 5 lista. Sad to ćete morati da vidite koja tačno. Svakako nadam se da ste uživali u ovoj top 5 listi. I mi se vidimo u sljedećem klipu. Sayonara!